da možete da budete neko drugi, ko biste bili? Bio bih Epikur i živeo u drevnoj Grčkoj. Vaš najveći strah? Glupost, najvitalnije zlo. Vaš heroj u stvarnom životu? Nikola Taleb, pesnik, mislilac i mešetar koji je uhvatio crnog labuda. Za kojim talentom žudite? Muzičkim, voleo bih da se bavim muzikom. Opišite trenutno stanje uma. Koncentrisan. Ja sam Đorđe Milosavljević, ovo je moj autoportret. Scenarista, filmski reditelj, dramski pisac, književnik, pedagog. Đorđe Milosavljević važi za jednog od najuposlenijih filmskih i televizijskih stvaralaca danas. Diplomirao je dramaturgiju na Fakultetu dramskih umetnosti, ali se još na samom početku profesionalnog rada opredelio da stvara u okviru različitih umetničkih praksi. Kao scenarista radio je na domaćim filmovima kao što su Paket aranžman, Nebeska udica, Jesen stiže Dunjo moja, Ustanička ulica, Neprijatelj, Izgrednici. Film Točkovi bio je njegov rediteljski debi. Usledio je Mehanizam po scenariju Gordana Mihića, a iskustvo režiranja sopstvenog scenarija ponovio je radeći film Ringe Raja. Iako se oprobao u raznim žanrovima i formatima, ime Đorđa Milosavljevića poslednjih godina najčešće se vezuje za televizijske serije. Veliku zapaženost imale su njegove adaptacije domaćih književnih dela, romana Aleksandra Tišme, Dragoslava Mihajlovića i Dobrice Ćosića. Svoje scenarističko iskustvo Đorđe Milosavljević prenosi novim generacijama studenata na Fakultetu dramskih umetnosti, gde radi kao profesor na predmetu filmska i televizijska dramaturgija. Đorđe, odlučili ste da vaš gost u emisiji Autoportret bude, pa ili možemo da kažemo, vaš direktor fotografije Dušan Ivanović? Pa, apsolutno. Direktor fotografije, ali pre svega prijatelj. Prijatelj koga sam upoznao u Kragujevcu i tu u pozorištu, što je zanimljivo, jer smo radilo se o izvedbi mog teksta Sveta apokalipsa u dramskom studiju u Kragujevcu. Tu smo se upoznali i otad je krenulo to prijateljstvo koje je potom postalo i profesionalna saradnja. Tada, to je neke rane 90. godine ili sredinom 90. Ta neka ekipa nas, budućih filmskih radnika i autora iz Kragujevca, mi smo se svi okupljali oko tog Doma omladine, gde je centralna figura bila Slavica Urošević Laja. I ona je Đorđa kao već studenta završnih godina dramaturgije zamolila da pokloni svoj tekst Dom omladine, odnosno dramskom studiju, da ga pokloni da bi mogli da ga izvedu. On je došao kao jedna velika zvezda, već student Fakulteta dramskih umetnosti, to je za nas bilo, taj fakultet je bio nešto sa velikim F, nešto o čemu smo mi maštali. Tako, svi mi koji smo se posle spremali, mi smo svo vreme koristili to da ga ispitamo kako to funkcioniše, da ga zadržimo što više da bude u tom našem okruženju. A Slavica, koja je reditelj, to smislila je sjajnu stvar kako da plati njemu taj svoj tekst. I zato bih pitao Đorđa da li se seća u agregatnog stanja prvog honorara koji je dobio. Bio je tečan, da. Pa, mislim, malo si preterao to baš da sam bio zvezda. Bio sam student dramaturgije. Za nas, za nas. Da. I prvi honorari mladih dramaturga su ili kolači ili knjige, a u slučaju dramskog studija bio je bife, odnosno piće u bifeu. I bio je vrlo prijatan prostor i jako lepo iskustvo. Ako se ne varam, ti si igrao Lorku, što je jedna zanimljiva stvar. Znači, budući direktor fotografije u stvari je svoju umetničku karijeru započeo glumeći Lorku. Sa dugom kosom i rok jaknom. Da, malo drugače. Đorđe, kako ste odlučili da želite da upišete dramaturgiju i odete na Fakultet dramskih umetnosti? Pa mene je zanimala režija, nekako je to malo i nepravedno organizovano u kinematografiji, da je glavna pažnja nekako posvećena rediteljskom radu.
I mene je kao filmofila pre svega fascinirala to kao režija, odnosno mogućnost da jedno umetničko delo kontrolišete praktično od početka do kraja, da zaista stanete kao autorska figura sasvim iza njega. Ali sam se u stvari plašio prijemnog ispita i plašio sam se konkurencije, plašio sam se, znate, ono, čujete svakakve priče koje vam zvuče onako zastrašujuće. I onda je u tom smislu moj izbor bio da konkurišem na dramaturgiju gde dolazite sa radom. Znači, treba da napišete nekakav scenariju. Ja sam napisao scenariju za televizijsku dramu, odnosno televizijski film. I u tom smislu sam imao mnogo više sigurnosti. Znao sam ako nešto napišem što je iole valjano, valjda će to biti dovoljno da se probijem na Fakultet dramske umetnosti i tako je se i desilo. U kom trenutku ste prepoznali to da želite, osim što pišete, da budete i ta vrsta autora, da uzmete svoj scenariju i da sami odlučujete? Postojala je ta želja, ali onako indirektna. Mislim da je ključnu stvar odigralo, sad malo je bizarna priča, ja mislim da se Dušan seća. Izašla je nekakva monografija koju je objavila Kinoteka i pokojni Dinko Tucaković je pravio promociju te monografije o Quentinu Tarantinu. I ja sam govorio, pošto je on bio jedan od tih reditelja, scenarista i reditelja koji su zanimljivi i vezani za novi Hollywood, indirektno do duše. I ja sam govorio na toj promociji, ali je mene jedan podatak iz te biografije u stvari zaintrigiralo. O principu izjava da je umetnik, filmski stvaralac u drugoj polovini 20. godina u stvari na svom nekakvom u svojoj punoj umetničkoj snazi. Mislim da je, recimo, Tarantino imao 27 godina u vreme kad mu izašao taj Ulični psi, ali taj prvi film. I ja sam se odjednom shvatio, ja otprilike sam imao možda koju 27-28, sad ili nikad, sad to treba uraditi. Ja bih samo još dodao, mislim da sam bio prisutan tu, on ne bio smišan, tu sam i, mislim, i uticao na tu Đorđevu odluku, koja nije došla tek tako. Mi smo se družili u tom periodu par godina dok smo došli do te ideje i tako. I mislim da je uticao i jedan moment, možda se on toga i baš i ne seća, najbolje da je to možda ključno, ali jedan projekat koji je on radio i koji je baš puno uložio truda u njega i svog rada je doživeo tu transformaciju da je otišao u ruke reditelja, producenta, doživeo potpuno velike izmene, doživeo to da on na kraju čak su i potpise pitanje ko je šta. Da, ti pričao o filmu, da, Tri palme za dve bitange i ribicu. Ajde, ja nisam htio da kažem, ajde ti rec. Da, i mi, on je bio baš razočaran posle toga projekta. Shvatio je da on iz pozicije scenariste ne može da kreće da pravi film. I mislim da smo mi negde u tim razgovorima rekli, a što, ajde mi, kao šta, ajde da... Ajde da provamo. I onda smo stavili nas to šta imamo. Šta smo mi mogli da imamo tada? Imali smo njegovu crtačku sposobnost koja je bila fantastična. On je došao iz... Imao je tu predistoriju tog stripa. Imali smo njegovo poznavanje sa Ljubišom Samardžićem za neki u vezi nekog scenarija koji nije realizovan, ali to neko... Otkupljenje, Ljubiš je to spremao za realizaciju, nažalost to se nije se nikad desilo, da, celovečernji film. I imali smo Daniela Eriđona, ono, na 400 strana, o osnovi filmske režije i tako, nešto neke knjige. Vrlo štreberski pristup. Da, vrlo štreberski. I onda smo rekli, ajde, kako mi uopšte možemo da ubedimo Ljubišu da mi nešto tako napravimo? Zato bih ti, evo, ja postavio pitanje, a ti da to kreneš sa odgovorom. Da li su tvoje crtačke sposobnosti ključne za tvoju rediteljsku karijeru? Pomogle su strašno. Jeste li ta odluka je bila u suštini? Jer imao sam dobar kontakt sa Ljubišom koji je otkupio jedan scenariju, nažalost nerealizovan. Ali sam primetio i kod Ljubiše Samardžića jednu želju da eksperimentiš, uslovno rečeno. Gorčin Stojanović je, recimo, kao pozorišni reditelj radio prvi filmski projekat kod njega, mislim, Ubistvo s predumišljem. I onda nekako smo predosetili da bi tamo prosto mogli da uđemo sa pričom, eto, mi nemamo u stvari veze sa filmskom praksom, ali imamo snažnu želju. I onda je ta crtačka sposobnost i moja napor da se izrazim crtačka u stvari super koristio, jer su točkovi u tom smislu bili super pripremljeni za jedan srpski film. Svaki kadar tog filma, makar nažalost možda nisu svi ispali onako kako su zamišljeni, svaki kadar tog filma je bio nacrtan.
Dobro. To je to. Đorđe, kako donosite odluke? Odluku da ćete da režirate, odluku da ćete da napišete određeni scenario, odluku da ćete raditi na filmu ili pozorištu ili na televiziji? Pa nekako intuitivno je ta stvar, bez obzira što se ja trudim da se racionalno postavim prema svakoj stvari, da li u pitanju scenario ili neka životna odluka, ali mislim da morate da uključite tu intuiciju i da... Jeli da osetite da li je neka stvar prava za vas, da li tu nekako se kockice slažu ili ne slažu. Mada vrlo često, čak i kad, jeli svi smo mi nekako u tom raskoraku između naše podsvesti i onoga što svesno želimo, vrlo često mi se desi da nešto prosto umislite da morate da uradite i na kraju to uradite. Ali se trudim da one najvažnije odluke u stvari donesem u skladu između tog nekog osjećaja, ovaj stvar koja me privlači, zanima me, zabavljio bih se super radeći to i neke racionalne odluke u smislu ovo bi iz profesionalnih i drugih razloga bilo pametno uraditi. Sada se više malo prepustio ovaj dramaturgiji, tako da ne razvija se na tu stranu, ali evo, ja bih mu postavio pitanje da li ima šanse da će ovaj, još do kraja tvoje karijere još neki put ćeš uzviknuti akcije. Ja bih to voleo onako intimno, ali racionalno mislim da to nije, da je prekomplikovana odluka. Dobra stvar kad si scenarista je što u stvari sarađujete samo sa izabranim, sa vrlo malim brojem ljudi. Kod režije je k vragu nezgodna stvar što morate da radite sa desetinama njih. I onda je scenarista u jednoj, ima to svoje prednosti i mane, ali u dobroj poziciji da je fokusiran na saradnju samo sa ključnim saradnicima kao što je producent ili reditelj, na primjer. A režija zaista zahteva jednu socijalnu spremnost da zagrizete to društveno biće filma i da se obračunate s njime, da sarađujete s njim. Tako da je to ovaj super izazov. Ja bih voleo prosto nekako ima tih projekata koji su zamišljeni, maltene napravljeni, ali nisam siguran da li bih se osudio. Nalazimo se u kabinetu dramaturgije na Fakultetu dramskih umetnosti, što je moje trenutno radno mesto. Ovde sam zaposlen od 2010. godine, a ovaj kabinet, kao i cela zgrada Fakulteta dramskih umetnosti, je zaista jedno posebno mesto koje meni lično znači mnogo više od nekog radnog prostora ili mesta gde sam se praktično filmski obrazovao. Mislim da sam u ovom kabinetu bio recimo prvi put 90. ili 91. godine i zabavno je što mogu da zaključim da se od 91. do 2018. ovaj prostor u potpunosti nije promenio, odnosno nije se promenio ni najmanje. On izgleda apsolutno onako kako izgledao tamo 91. i 92. sa jednom malom razlikom. Sada su na zidovima plakati koje sam doneo ovde, imao sam priliku, profesor Koprivica je želeo nešto što bi osvežilo naše radne prostore i ja sam imao priliku da ponudim plakate koje sam skupljao kao tineđer, koji je beskrajno voleo film i čekao nedeljom ili ponedeljkom kad su se ti plakati menjali, čekao da dobije ove plakate koje više nisu imali upotrebnu vrednost za Šumadija film. I ti plakati su sada oko nas, to su neki filmovi koji sam jako voleo pre dosta godina i meni u tom smislu ovaj prostor i značajan i topao i prijatan i ličan, intiman, jer se nalazim među filmovima koje sam voleo. Sećam se profesora s kojima sam zaista imao sjajnu komunikaciju i na kraju ovde sam sada sa studentima kojima verujem, imam šta da kažem. Moj drugi gost je Boban Jeftić, moj prijatelj iz Kragujevačke gimnazije, potom kolega sa dramaturgije, sa klase dramaturgije, ne sjećam se više koje godine je to bilo, pre dosta vremena, i na kraju kolega scenarist sa kojim imam priliku i da sarađujem. Bobane, želim ti dobrodošlicu u ovu emisiju. Hvala.
Pa evo, ja koliko sam shvatio koncept emisije, znači trebalo bi da ti postavim prvo pitanje, pošto je Đorđe zapravo jedan od razloga što sam ja uopšte upisao dramaturgiju. I sad kad smo pričali pre ovoga, zanima me da li se ti sećaš prvog razgovora koji smo mi imali o dramaturgiji uopšte? Ja mislim da se ja sećam, a ti igrom slučajno. Apsolutno ne. I znaš šta je najbizarnije što smo u stvari pričali o dramaturgiji televizijskih serija? Ja sam nešto, pričali smo, mislim, o seriji, da li je to bio Crime Stories Michael Manna, na primer, i da sam pokušavao da objasnim nešto što ni meni samom nije bilo do kraja jasno, da me u stvari dramaturgija serije mi se ne dopada, jer svaka epizoda ima svoj vrhunac, pa to izgleda kao testera, jeli, ta dramaturgija. A film, sa druge strane, kao jedna celina integralno, ima jedan vrhunac, jedno oštro dramsko sečivo i u tom smislu sam navijao za film. Eto, to je razgovor koji sam dosta dobro zapamtio, pošto je i za mene to bio prvi razgovor u stvari o dramaturgiji. Ali to je igrom slučaja, tebe je to zanimalo. Ne znam sad više šta je bio povod razgovora, ali znam da baš sam dobro zapamtio. To je treći razred gimnazije pre solidno dosta godina. Ti zapravo imaš jedan vrlo klasičan, vrlo, čak ne bih rekao ni klasicistički, ali vrlo klasičnu naraciju, da je uvek naracija glavna, da se pazi na svaki lik, kako se razvija. Znači, ono što sam rekao, da ako bi bio za klasičnim američkim filmom, ako bi te poredili, to bi bio neki John Ford, znači najklasičnije, gde priča ima vremena da se razvije, gde vidimo svaki aspekt i socijalni, i društveni, i emotivni, i psihološki. Znači, to je ono po čemu ja prepoznajem tvoje rad. A ono što mi je zanimljivo jeste kada sam prvi put bio u tvojoj radnoj sobi, vidio sam jednu veliku tablu gde su jako sitnim rukopisom napisani, znači, svi likovi, sve linije. Pa bih te pitao zapravo kako radiš, dosta radiš i adaptacije, recimo. To bi bilo zanimljivo da se vidi kakva je razlika između ta dva. Da, pa u stvari taj proces je vrlo sličan, ali pod jedan samo da kažemo što je apsolutno tačno zapažanje vezano za taj izraz koji mene zanima i kojim se bavim. On se neki lep izraz koji se meni dopada je strukturalistički pristup dramaturgiji, gde je priča, dramski sukob, protagonista, glavni. Ja imam vrlo često problem sa filmovima koji to zaboravljaju ili serijama koje to zaboravljaju i koje, recimo, razvijaju neke aspekte koji izgledaju kao umetnički zanimljivi, ali se razvijaju na štetu onoga što je meni primarno, a to jeste svakako storytelling, da upotrebim tu anglosaksonsku reč, umetnost naracije, narativnog pripovedanja, pričanja. Apsolutno je to stvar koja me pre svega zanima i koju se trudim da razvijem koliko god je to moguće u ovim našim okvirima. A što se tiče samog rada, nekako je blisko tome ta potreba za sistematičnošću. Ja se trudim i to se, pogotovo je ta stvar se vidi kad se baviš adaptacijom. Jer da bi uopšte pristupio adaptaciji, pod jedan je potrebno, i ja gajim taj pristup koji krstim kao John Hustonski ili pristup Romana Polanskog. Znači, analiziraš jedno delo dok ga potpuno ne razumeš, a onda ga sastavljaš iznova u novom mediju, u televizijskoj seriji ili filmu. Sad, ja sam imao to zadovoljstvo i privilegiju da vidim ovo što trenutno piše Đorđe. To je jedna serija, mislim da mogu da kažem i naslove. Zašto da ne, pa da, Tajkun. Ovo koje je dosta ambiciozno i nešto malo drugačije od onoga što si do sada radio. Šta tebe u stvari interesuje? Koje te teme sad? Uglavnom te prepoznajemo po istorijskim nekim i po epohi, kao u principu. A sad malo ideš... Savremena priča je jedna, bolno savremena, jeli? Ali ono što je meni zajednička stvar, to je interes za te, uslovno rečeno, snažne karaktere. Ja mislim da i u književnosti, i u filmu, i na televiziji jako često se bavimo protagonistima koji su žrtve, koji su pasivni, osuđeni na nešto, koji nose izvesnu krivicu, kao i svi dramski likovi. A ono što je meni zanimljivo je da probamo da u srpskoj televiziji, srpskom filmu, da se pozabavimo likovima koji su dovoljno hrabri ili moćni ili ludi da probaju da preuzmu sudbinu u svoje ruke. Neki snažni individualci. I to je relativno često sam imao prilike da radim takve priče koje su okupljene oko jednog ili više snažnih individualaca. I u tom smislu Tajkun jeste priča koja govori o jednoj snažnoj ličnosti koja sad ima ozbiljne probleme, ima veliku krivicu s kojom treba da se suoči, ali je zaista inspirativno i divno pisati, pokušavajući da dramski predstaviš, televizijski dramski da predstaviš
jednu tako atraktivnu, snažnu, dramski snažnu ličnost. A kako zapravo komentarišete tu ekspanziju serija koja se završila možda, još uvek traje, odnosno ranije počela u svetu, a nekako kod nas je sada ta produkcija neverovatna? Stigla je, to je super. Mm-hmm. Mislim, stvar je globalna, ona je nekako zbog povezivanja tih različitih medija kao što su internet i televizija, odjednom je došla ta neverovatna potreba za sadržaj. I mislim da smo mi kao scenaristi u stvari u nekom Steva Koprivica, naš kolega, skoro je rekao, zašto se ovo nije desilo pre 20-30 godina? U tom smislu možemo se žalimo za mlade ljude, ovo je izvanredna situacija, da to neobično spajanje, umrežavanje medija, kao što su internet i televizija, odjednom je otvorilo vrata za, rodilo jednu snažnu potrebu za velikim i različitim materijalom i mislim u tom smislu imamo sreću prosto što danas radimo. Sad, teo bi samo još nešto da te pitam, a to je oko tvoje profesure. Koliko ti, pošto vidim da tvojim studentima zaista prenosiš tu sistematičnost, pošto da, studenti snimaju kratke filmove, pišu, tako da mi iz Filmskog centra znamo šta se dešava i upravo kad razgovaram s njima, oni kažu da je to ono osnovno što ih dovedeš u neki sistem kao otprilike pisanja. Pa, super, jako mi je drago što jeste, da. Mislim, svako od nas koji predaju na dramaturgiju u suštini ima malo drugačije interesovanje, nekako umetnički senzibilitet, čak i pedagoški senzibilitet. Ja radim na trećoj godini i trudim se upravo to, da svoje iskustvo na najbolji mogući način iskoristim da bih njima preneo, da, i u tom smislu sistematičnost je svakako kardinalno važna i uopšte strukturalistički pristup dramaturgiji. Ja mislim da ne možete da se bavite umetnošću, a da pre toga ne savladate ozbiljno zanat. I u tom smislu strukturalistički pristup podrazumeva da vladate zanatom. I onda mi je drago da vidim, ja moram uzgred da se pohvalim, mislim da praktično već neku, recimo, treću ili četvrtu godinu studenti kojima sam imao priliku i zadovoljstvo da predajem, dobijaju nagrade na zaista brojnim konkursima Filmskog centra Srbije, u tom smislu da moram da pohvalim i tebe. I jako mi je drago da vidim da ta stvar funkcioniše, da oni negde sa studija, već mogu da dobiju priliku da neke svoje scenarije razvijaju na profesionalni način. A koliko je tebi inspirativan taj rad sa studentima uopšte? Pa jako, jako u stvari. Mislim, naravno, uvek je intrigantna ta stvar da nekad se bavite temama i pričama koje su vam daleko. Recimo sad radite sa mladim ljudima koji imaju probleme koje okupiraju 20-godišnjake. Ali ako je priča dobra, ako je njeno jezgro dramski snažno, ako ima tenziju, onda odjednom se na jedan divan način nađete zanimanje, interes i čak i strast da se pozabavite tuđim pričama koje, eto, ne pripadaju vam ni generacijski, pa možda čak ni senzibilitetu. I u tom smislu mislim da je rad na Fakultetu dramskih umetnosti u stvari vrlo koristan za pisca jer ga drži svežim. Moj izbor, odnosno moja preporuka, jeste roman Jahine Guzelj, Zulejha otvara oči. Jedan neobičan roman i, rekao bih, izvanredan. Zanimljiv je zbog toga što je Jahina inače završila filmsku školu u Moskvi. I roman Zulejha otvara oči u stvari je nastao kao filmski scenarij, koji ona naknadno, tokom nekoliko godina, praktično pretvarila u roman koji je zaista nešto posebno izvanredno i po mojoj skromnoj oceni, jeli, verovatno i najbolja proza koju sam ja lično pročitao u poslednjih par godina. To je priča o, jeli, oslobađanju i ostvarenju jedne žene, Tatarke, koja u vreme kad Staljin generalno izmešta sovjetsko stanovništvo negde po gulazima, iskače iz okvira porodice u kojoj imala, jeli, težak i dosta nesrećan život, pronalazi sebe, svoju sreću, ostvarenje. Vrlo zanimljiva priča koja se ima pritom i jednu snažnu epsku širinu, pošto se dešava na prostoru od centralne Rusije pa sve do tamo, do Sibira. A ono što je mene posebno privuklo u ovoj priči jeste u stvari ta transformacija proznog teksta u ovom slučaju od jednog filmskog scenarija, celovečnog filmskog scenarija, nastaje u stvari jedan roman. I vi dok ne saznate da je autorka u stvari svoj tekst adaptirala, pretvorila u prozu, vi toga niste svesni. On prosto ima formu i rukopis jednog pravog savremenog romana, a ispod njega se krije, jeli, ta vizualna snaga
zaista jednog krajnje zanimljivog filma i u stvari me jako zanima i nadam se da će roman Zulejha otvara oči u stvari doživeti i svoje filmsko izdanje. On to svakako zaslužuje. Mnogo pišete, da li se dešava da neku priču, neki scenario ne završite, da ostane u fioci, a onda sačeka neki bolji trenutak u budućnosti za realizaciju? Da, da, ima toga jako puno, zaista, i mnogo započetih priča, ideja. Ima naravno srećne okolnosti što neke od njih ožive posle 5 ili 6 godina i to je dobra stvar. Ja se sećam razgovor iz profesora Pajkića, recimo, koji je citirao svojevremeno Filipa Kaufmana da svi scenaristi moraju da rade i za fioku. Znači, morate prosto da radite, budete fokusirani i da se nadate da će prosto pre ili kasnije neko primetiti taj vaš trud, dobro formulisanu priču i pretvoriti je u televizijsku seriju ili film, sve jedno. A šta vas zapravo najviše inspiriše u smislu koliko vam je potrebno da menjate stalno žanrove, da se bavite različitim temama, epohama, savremenim trenutkom i koliko od vas zavisi zapravo šta će se u nekom trenutku snimiti? Pa, to jeste ključno pitanje. Ja u stvari mislim da svako od nas ima svoj jedan žanr koji onaj pravi, koji proističe iz njegovog i životnog i umetničkog iskustva. I ja mislim da je taj žanr sad, koji je meni najbliži, u stvari je nekakav thriller. Jeli? Govori o osjećaju sveta koji, mislim, da deli puno naših savremenika. Osjećamo se malo ugroženi, kao da nas vreba neka nepoznata opasnost, da ne znamo šta se krije iza ugla. To je ono osjećanje koje, recimo, u nekom dobrom hororu ili trileru, jeli, to je dominantno. E, takvu vrstu priče ja najviše volim, bez obzira na okruženje, da li su to smešteno negde u istoriju ili pak u neku savremenu dramu. I u stvari trudim se kad god mogu da nametnem takvu vrstu priča. Naravno da scenarista mora da ima širu praksu, morate da znate da radite i druge stvari, ali kad je do mene, ja nekako se trudim da usmerim u tom pravcu. Što trenutno radite? Pa, jednu savremenu priču, ona mi je uglavnom fokusu, mislim, malo čas smo i spomenuli, i ona jeste priča iz tog viđenja sveta, nekog, kao jednog opasnog mesta u kome treba da se snađemo i da preživimo. I koliko planirate budućnost? Pa, u stvari nisam siguran. Eto, to je dobro pitanje, u suštini, od sezone do sezone. Nadamo se da će biti sledeće i trudimo se da iskoristimo ovu postojeću. Mislim da su tu neki previše dugoročni planovi bliži fantazijama nego nekakvom realnim, preciznim idejama o vremenu. Hvala mnogo što ste bili gosti emisije Autoportret. Hvala vama.